Pesma koja je svakako obeležila prethodne tri godine, je li tako, Tijana? Dobar dan, dobrodošla. Ja mislim da ima tri godine od kako je izašla pesma. E pa jeste, ima tri godine, ali i dalje traje kao da je juče izašla. Dobro, ajde sad da otkrijemo šta smo radili dok je išla pesma. Tijana je očigledno obsesivno-kompulsivna i kod nje mora sve da bude na svom mestu, pa je smetala sveća koja je okrenuta naopako ovdje. Meni je ovdje svećica bila okrenuta naopako, to je ispala iz svog ležišta, pa sam ja nekako kroz ove rupice morala da vratim to na mesto. Je li tako uvek mora da bude sve na svom mestu? Mora sve da bude na svom mestu i sve nekako pod pravim uglom kako treba da stoji, tako mora da bude. Tako mi i u kući. Je li to ono kao dođeš kući i sad kao zatekneš nered koji je napravio dečko i ti sad kreneš odmah sa nastupa da čistiš? Da. Naprimjer, ja imam tako, kad sam najumornija kad dođem sa nastupa, ja uzmem da sredim stan. Ne znam zašto, ali prosto ne volim da živim u haosu i neredu. Dobro, a kada je muzika u pitanju, evo, nova pesma, duet sa Rastom, to se dugo najavljivalo. Da. Držalo se u tajnosti ko će biti. I stvarno ste odužili što se tiče snimanja. Ta pesma je snimljena možda još pre 4 ili 5 meseci, a spot tek sad ugledao svetlost dana. Ja mislim da je pesma snimljena još u maju. Tako da sam je ja otpevala u studiju, međutim to se nešto odužilo, nikako da se snimi spot, ali dobro nekako. Mislim da se sve desilo kad i treba da bude, verovatno, ko zna zašto je to dobro. I super napredujemo, pesma dobro prolazi za sad. Četvrta sam u trendingu kod nas i u drugim državama, evo sinoć sam videla, treća sam u Bosni, svuda sam u trendingu. Dobro, zadovoljnija si sad ovom pesmom nego prethodnom, ili je tako bilo i na početku je bilo tako i sa drugom pesmom, bila je u trendingu, pa evo sad se to isto ponavlja i sa ovom? Pa ne znam šta da ti kažem, vremenom ću vidjeti sa kojim sam pesmom zadovoljnija, prosto kako će to na kraju biti i kako će proći, ali ja sam sa svakom svojom pesmom zaista zadovoljna, jer i Kako ostaviti lava je isto baš super prošla i ljudi je pevaju na nastupima. Čak nekad kad ja, kad izostavim da ja pevam u prvom bloku, već pred kraj prilaze ljudi kao, a kad će biti Kako ostaviti lava, tako da stvarno je traže i pevaju sa mnom. To znači, po mom mišljenju, meni su ljudi najmerodavni, tako da mislim da je pesma prošla. Dobro, što se tiče saradnje sa Rastom, ostala si dosledna sebi, on je odradio svoj deo, ali ti nekako kad pevaš, pevaš nekako na svoj specifičan način i koliko god sad ta muzika nova bila popularna, ti si to odradila na način kako ti znaš i kako ti voliš. Pa ja sam se potrudila da koliko toliko malo promenim taj stil koji nije čak ni sličan, recimo, Ženi od Sultana ili ovoj mojoj drugoj pesmi, pa ni onim pesmama koje ću tek snimati. Ne liči apsolutno na to, ali ja sam neko ko zaista može da se prilagodi svakom stilu i ko peva sve. Tako mi je od početka karijere, pevam i zabavno i narodno, pa mogu da se uklopim, hvala Bogu, u svaki stil. I jako mi je drago, ja Rastu, inače i od ranije volim jako njegove pesme i cenim, poštujem njega i drago mi je što sam baš sa njim sarađivala. Dobro, kada si ti u pitanju, imaš tu specifičnu boju glasa i ljudi odmah znaju da si to ti, što je danas retkost među pevačicama. Nekada se znalo, kad čuješ pesmu, pa odmah znaš da li je Brena, da li je Vesna, da li je Nada, Snežana ili tako nešto. Sad je to gotovo neprepoznatljivo, ali kad čujemo tvoj glas i odmah znamo da si to ti. Ja, hvala ti, meni to je inače mnogo veliki kompliment, zato što to i jeste valjda donekli cilj. Kad si zvezda i kad prosto ljudi mogu, kad čuju moju pesmu na radiju ili negde gde se ne vidi slika, da znaju odmah, a to je Tijana, Tijana peva. To mi je u stvari i najbitnije ono što sam želao da postignem. Dobro, sprema se, odnosno već je spreman i taj projekat Soba za plakanje. Jaoj, da. I uskoro će to biti. Neke snimke koje se, sad je to trenutno na montaži. Ja sam se oduševila, ja ne mogu da dočekam da to izađe. Ja mislim da će to izaći ovog meseca, možda čak do 25. decembra bi trebalo da bude na YouTube-u. Jedva čekam da ljudi to vide i čuju. Dobro, mi smo bili na snimanju, naša ekipa zabeležila je delić te atmosfere i ti si stvarno uživala pevajući sve te pesme i to su uglavnom pesme koje pevaš na nastupima. Pa znate kako, ne baš. Malo su to neke i narodnije pesme i starije, ali su svakako pesme koje ja baš puno volim. Trenutno više radim klubove pa ne pevam toliko te pesme na nastupima, što ne znači da ih neću ubaciti kasnije u repertoar. Prosto ćemo vidjeti koja će pesma najbolje proći.
Dobro, a kada si na nastupu i evo, Žena od Sultana je mega hit, pevaju sve tvoje koleginice. Jesi došlo do te faze kad kažu, e, nemojte više, pevaću vam šta god hoćete, samo ne tu pesmu? Da je pevaš 6 puta za redom ili 6 puta za večer? Ja, meni zaista moja pesma, kako da kažem, nije dosadila. Ja je volim jer prosto donela mi ovoliki uspeh koliki mi je donela. Ali svakom bi bilo previše, ne te pesme, nego bilo koje da je peva 6 puta za redom za isto veče. Ali dobro, opet, kad se setim šta mi je sve ta pesma donela i koliko dobro u životu, uopšte mi ne smetam 100 puta da pevam. Dobro, s tom pesmom nisi plakala uz Ženu od Sultana, ali stvarno si plakala na neke pesme u Sobi za plakanje. U Sobi za plakanje? Da. Pa, koja ti to pesma toliko dirnula? Pa sve pesme su mi tamo jako dragi, ali na primjer, iz jednog posebnog razloga mi je jako draga pesma Južna pruga i pesma Zemlja je okrugla, koja će isto biti u Sobi za plakanje, pored još 10 pesama koje sam snimila. Jesi li emotivna? To je nekako, nekako se to ne vezuje za žene koje naprave onako karijeru, pa kad se u spotovima predstave potpuno drugačije. A nekako tvoju životnu priču i znamo šta ti se sve desilo. Koliko ima toga da je sve ovo što sad vidimo gard od baš situacija koje mogu da ti se ponove, koje su ti se dešavale, i koliko si ti u stvari onako osoba koja pusti suzu za najmanju sitnicu? Ja sam definitivno ta osoba. Ja plačem non stop zbog raznih gluposti i sitnica. Ponekad se čudim samo sebi, ali prosto takva sam, jako sam emotivna i sve može da mi pogodi. Baš sve. Tako da, nema veze šta da radim, takva sam kakva sam. Možda je bolje što to sve izlazi na suze nego da to držim u sebi. Tako da, idemo dalje. Možda ojačam vremenom. Dobro, ali na estradi svakako moraš da imaš tu snagu, da istrpiš sve ono što ti se dešava. Da. Tu su bili i razni natpisi, te sa ovim si pevačem, te sa ovom si zvezdom, te sa ovim si momkom. Da. Koliko ti je bilo teško da se navikneš od samog starta na to, a koliko da objasniš svojim najbližima da sve to što se dešava nema veze sa istinom i nema veze sa tvojim životom? Pa, mojim najbližima mi nije bilo teško da objasnim, zato što oni apsolutno veruju meni i samo meni i ne gledaju nikakve natpise, niti ih to interesuje uopšte. Tako da mi nije bilo teško da im objasnim, jedino u svemu tome što je meni bilo neprijatno kada je nešto apsolutno neistina. Uopšte mi je bilo glupo i da pričam ili da objašnjavam kad nema razloga, ali dobro, meni i moja mama i tata ovo kažu, ti si javna ličnost, pristala si na to da se time baviš, tako da i kad izađe neka neistina, prosto moraš to da podneseš i to je to. Daj sad da demantujemo ili da potvrdimo priču koja je aktuelna prethodna 3 dana, vezana je za tebe i Barbaru Boba, kako si je ti pogledala na snimanju, kako ste se kulirale, kako niste u dobrim odnosima. Ja uopšte devojku zaista ne poznajem. Znači, nikada se nismo upoznali. Ja u tom trenutku kada je ona ušla na snimanje u restoran, ja sam samo apsolutno prošla pored nje, jer su je slikali novinar u tom trenutku. Nisam ja mogla tad ni da priđem da se pozdravim, ni upoznam, niti bilo šta. Ja ne prevrćem oči ni na šta, kamoli na nekog kog ne poznajem, niti imam razloga. Ja to kad sam videla, ja sam se nasmijala. Ništa mi nije bilo jasno. Bože mili, rekao, zbog čega baš ja, šta sam uradila. Ali dobro, ja se nadam da ću, Barbara, veliki pozdrav za tebe, nemam ništa protiv tebe. Nadam se da ćemo se upoznati nekada i da ćemo imati priliku da jedna drugu razjasnimo, eto, baš to što je izašlo. Ne znam iz kog razloga je izašlo tako nešto, ali dešava se svašta, vidiš. I kad si pročitala to, šta je bilo? Reakcija tvoja? Bože gospode, eto, to sam rekao. Zato što ne znam apsolutno šta da kažem, nemam objašnjenje zato što to nisam uradila. A šta misliš o tome da upravo takva priča može da doprinese popularnosti, jer postoje pevačice koje imaju te medijske ratove, pa evo sad ste vas dve pevačice, te nove, najmlađe generacije, pa bi to možda bilo interesantno. Znaš kako je bilo? Lepa i Silvana, Brena i Vesna, Ceca i Dragana, Pakar Leuša i Seka, na primer. Evo sad vi nova generacija.
Pa misliš da... Taj medijski rat. Medijski rat, da kao da to bude interesantno pa da se piše o tome. Pa ne znam, ja uopšte nisam za to. Mislim, okej, ako sa nekim zaista imam problem i ako sam stvarno u svađi i nešto imam... Ali imaš neki problem? Pa nemam. Ja sam za svima okej, verovatno zato što se toliko privatno ne družim sa ljudima sa estrade. Mislim, u smislu da se vidim, da ispijem kafe i slično. Kad se vidimo ovako, naravno, ja sam sa svima okej, apsolutno nemam nikakav problem ni sa kim. Ali ako bih stvarno imala, onda se ne bi bunila, ne bi ni demantovala nešto što je istina. Ali ovako, kada nije, bude mi zaista krivo. Dobro, znači stavljamo tačku na tu priču, nema to veze. To apsolutno nije istina i ako je možda tako nekom izgledalo, ja se stvarno izvinjam. Dobro, još uvijek niko od kolega nije zvao, mojih kolega nije zvao da ti pita li to istina? Nije niko. Dakle, svi su poverali odmah da ti znaš da prevrneš očima. Pa, nema veze, evo ja sad demantujem. Kogoda je poverovao, nije to istina. A jesi li nekad doživjela upravo koleginica da se negde pojaviš i da neko prevrne očima i kaže evo je ova mala, jer nekako se uspeh na estradi ne prašta? Joj, ne znam, ja nisam primetila iskreno. Bar, ja stvarno nisam primetila. Da je neko tako baš prevrnuo očima. Da postoji ljubomora i sujeta, to sigurno postoji. Ali mi je drago što ja nisam jedna od tih. A jesi osetila nekad na svojoj koži upravo to popularnost i da smetaš nekome? Da ono, kao neko misli da si zauzela njeno mesto? Pa ne znam, niko mi nije lično rekao, tako da ne mogu sada kažem da jesam, ali sigurno postoji, jer je ono, prosto je nemoguće da ne postoji. U jednom od spotova, dakle u drugom spotu u stvari, dešava se radnja da ti je muž Slađe Allegro u stvari otac u spotu. Tako je. Jel to znači da će u četvrtom spotu Slađa da ti bude majka? Pošto se jedino ona nije pojavila u čitavoj toj priči. Ja onako kažem, ona je moja druga majka, pošto ona brine o svemu. Jel ste jeli, jel si se obukla, jel ti hladno? Ona je tako, ja kažem, kao druga majka, ali ne znam, svaka radnja u svakom mom spotu zavisi apsolutno od mog producenta Šarana, on sve odlučuje i on sve smišlja, tako da ja se tu nešto mnogo i ne pitam, ali pošto će svakako biti tog trećeg obećanog dela Žena od Sultana, mislim da će to biti jedna balada, neće to biti skorije, ali mislim da će biti jedna balada, tako da je vrlo moguće da će u tom spotu Slađa biti majka. Dobro, a neki duet, baš tako, mama, ćera, pa saveti? Duet? Pa pričali smo čak i o tome, ona je za i ja sam za. Ali kada će to doći na red, to tačno ne znam. A koliko ti je lako, s obzirom da iza tebe stoji čitava produkcija? Znači, tvoje samo da se pojaviš na snimanju i da se pojaviš na nastupu. Koliko je to danas onako za pevačicu drugačije od svega onoga kako izgleda život jedne pevačice? Pa iskreno, to je predivno. Mislim, meni je to baš olakšavajuća okolnost. Prvo, ne brinem toliko o tome šta ću da snimam, kako ću da snimam, kako će da mi izgleda spot, o celokupnoj organizaciji, sve mu razmišlja neko drugi. Onda, pored toga, ima menadžera koji razmišlja o zakazivanju nastupa, sve mi detaljno ispiše gde treba da budem, u koliko sati, koji hotel, koji klub, sve informacije. Ne razmišljam apsolutno ni o čemu, osim da se sredim, da budem lepa i da dođem na nastup, da odradim svoj posao. Imam PR-a koji je zadužen za emisije, za novinare, za sve. Tako da ja sam onako mirna i samo čekam... Čak se i on pojavlja u spotu. Znači, vi ste onako grupa koja daj da iskoristimo sve naše resurse. Zašto dozivamo neko sa strane? Pa zašto da ne? Uvek iskoristimo tu naš krug ljudi, što ti kažeš, prijatelje, poznanike. Kad sam ja? U kom spotu sam ja? Kad ti nađe ulogu. Zovem Šarana, znači. Ništa preko tebe ne ide, preko Šarana. Sve preko njega. Čim ti nađe ulogu, odmah će te zvati. Dobro, svi znamo, Marko Pantić je tvoj PR. E sad, koliko kad se završi neka emisija, s obzirom da ne može uvek da bude s tobom, koliko te kritikuje i šta ti najčešće zamera, jer si ti otvorena i uvek pričaš na sve teme? Pa ne znam sad, nije me skorije vreme, me samo hvalio, mogu ti reći. Da sam se poboljšala u komunikaciji sa medijima, da sam opuštenija, da bolje sve to izgleda, ali njegova čuvana rečenica, budi seksi! Eto to. Tako da, Marko, pozdrav za tebe. Gledano sigurno. Dobro, i ajde sada da opet se dotaknemo malo o teme ljubavi. Srećno si zaljubljena posle duže pauze. Posle duže pauze, pa srećna sam, zaljubljena sam i nadam se da
će se to samo nastaviti u novoj godini, da će biti sve bolje i da ću moći to napokon da podelim sa svima vama. Dobro, mi ti želimo mnogo sreće i sa pesmom. Hvala. Što svakako, eto, četvrta u trendingu to govori, ali nekako je lepo i pohvaliti kada je nešto potpuno drugačije. Naravno, hvala puno, Žiko. Hvala tebi na gostovanju, vidimo se, družimo se i dalje, a sad da mi pogledamo i poslušamo tu saradnju, dakle, što kažu kolaboracija, TNM i Raste.